Mogu sjebala se sjebala, šta ću sad? Gotovo bi ja bio rekao isto kao što si joj ti rekla, bolje bi ti bilo da tapkaš tamo nego što se Ješ ona prikaš. meni nikad pomeni, marš ubiti. Ajde bre. Ovo je bog, ti si bog, ti si bog, jebote, ti si legenda, ozga. Ljudi, aj tapkamo. Ljudi, nemojte da mu, znači ove tri moram da dobijem novicu majicu od Garfielda, Znaš, znači nemojte stvarno to da mi niko od radi. tebi, ja ti kažem, crna mambo, niko od tebi loše ništa ne piše vama, znaš? Ne da mi ja da se piše loš. Niko, stvarno niko ne piše ništa. Stvarno te onako te podržavaju ovi moji svi ljudi koji mene podržavaju. Verujem, verujem, znam baš hvala ti Podržavaju od svi, ranijih samo dana. kažu da si mi prezanimljiva. Evo ovaj, samo nešto napisao Da na su stranu. vidjeli da postoji gori slučaj i dobra im je Maja. Kudem ti se ovo su ti ljudi koji su isto stvari preživjeli kao što sam ja preživio sa tobom. Znaš, Joj. god se drugom Evo sretio. tamne stružice, ljudi. Ej, nemoj ti da misliš da nema Maja napolju. Ima i kod onih gdje misliš da je idealno, tu je Maja puta četiri. Tako je, pa to sam ja ovaj put čak Jaška, htjela. Jaška ima koliko hoćeš, svi su Jaško. Svi su Jaško. Nemoj ti da pomisliš Ljudi, nešto, samo znaš. sve naružo, bravo. Boga mi, ljudi, ajmo malo tapkamo. Puta tri sada. Sada. Sorry. Ja Sorry, tebe... ljudi. Suzi! Evo vi na sreta, ti u stvari, ne govorim za ove ljude. Naravno da jeste, pa nisam ja budala. Ajmo, bravo, moj. Kad za te... A kako je ovo govno. Ej, do pet igramo. Okej, okay, ako sad tapkamo, Dobro, bravo, ti Elena. igraj, nije završena priča. Ljudi, aj malo, samo ti igraj. Ako sad ovdje pobedim, Samo bravo. ti Lako, igraj. neću ako sad pobedim dve. Jel može, okej? Ajo, do pet igramo, vodim te 3-0. Okay. Što mi znači onda? Ono što si me grebala, što si me udarala za onaj šamar, sad će ti ovi ljudi koji Evo, to nisu mater, mogli u već tom počeo da trenutku mi da auče. urade, Ajmo, ljudi, sad će ti vratiti u ovom ajmo lice, ajmo trenutku. ljudi da ga Za sve rešimo. ono što si me grebala, Majo. Za sve ono 384 Evo, već ožiljka sam si počeo da pružim žrtvo. dobra. Da li je Lenkić to moja reality, dobra. mačor? Lenkić moja dobra. Ne bacajmo ruže, sad će ti biti makice moja dobra. Nemojte, molim vas, Sad će ti biti makice moja dobra. ljudi, ajmo da pojačamo, molim E, vas, sad će ti šta biti se sad... Lenka, moje Ovo oči, samo moje dole zlato, zapišu. moje Lenka, moje su... Ajmo, Bu jebote sunce, gledaj ovo. To Leo, evo mi došli Leo. Ivice! Hvala! Vidi ga Mandić, vidi ga Mandić, vidi ga Matiku, ajmo Mandić. svi dole srce Vidi za Ivicu Mandića. ga Ovo ima, Mandić, hvala vidi ljudi, ga hvala, Ivica, vidi rešili smo mačora. Sad je ga Ivica. 1-1. 1-1. Još ova nam je poslednja. Nemojte da dozvolimo da vas pobedim. Do Idemo, ajmo, 3 igramo. jahtić. Do 3 igramo. Ovo, da Hoćemo, ova. hajde ovu ko pobedi, pobedio je, može. Može. Ajde ljudi, ajmo malo tako. Ajmo ljudi, tapkamo što... 4.500 ljudi u lajvu! Vidi 4.500 ljudi u lajvu! ga Ajmo Ivica, ljudi vidi ga da brat. pobedimo Evo mačora! idemo, koji godni, Da brate moj, idemo zvodnjaka, sad ovo još igramo. jako! Moguće da nemam. Jel ima neke rukavice, brate? Idemo ljudi! Idemo! Jel ima neke Idemo rukavice? jako! Šaljemo ružice! Koji sam ovo, brate, ovo? Tapkamo, tako je, tapkamo. Ima li neko rukavice, Sulejman. ne vidim, ima li neko Hvala rukavice? ljudi, Sulejman. Ljudi, To nam je evo jako ovako. jedan, moramo da ga pobedimo ovu. Ljudi, evo sad Opstavno ovo da malo ga dobijemo, tapkamo. ljudi. Svaka čast, Ivice, ljubite, brat, svaka čast. Ne ljutim se ja, brate. Ne ljutim se ja, Maja je dobra, brate, najverovatnije bi bili odličan par, ti i ona. Misli da bi poslao sa jednom rukom lajmu, brate. Misli da kad bi smakicao malo, da bi s jednom rukom lajmu, nisam Si ljubom. ljubomoran, Janjuše. Ajde, ne zajebala, nisam, ajde. Kaže Milici za njegovo dobro. Ljudi, Snuš četiri ajmo sad ovo da šerujemo i tapkamo kaj oni, idemo još Hvala. odigramo ovu sa I sad, Makicom. ljudi, Da idemo. joj naplatimo samo ono što me je grebala i udarala. Idemo sad, Samo puta tri, dosta ono što si... Sad Ljudi, idemo Micka, jako. šeruj ovo malo Da tamo, Micka. dobijemo ovu, ovo nam je poslednja. 2-1 za mene. A Bogom mi kad je Nisam Matić tu, Barbio. Matić kad je tu. Maserati. Ljudi. Idemo jako. Ajmo ljudi, sad. Nago. Adriana! Čekaj, nago.
Hvala! Okej, ne možeš protiv ovom. Šta je ovo, bro? To, ljudi! Ova je bez pida baca. Hvala, Adriana, Maserati! Hvala, malo da šerim ovaj tako. Žabac, idemo, ljudi, sad, puta tri, sad. Rašel. Teško, moja dobra, Beko, ima ne. Puta tri, imamo još. Ima ne. Jebote, gdje ovdje čovječa nema. To, ljudi. Idemo, idemo sad. Puta tri. Još imamo 10 sekundi. Čekaj, brate, meni nema speed. Šta je ovo, brate? Ja nemam speed nikakav. Ljudi, nemojte da nas pobedi ovo. Pa znam, Mico, šta se zagleda u njih. Šta nisam ispudio od speed, jebote. Hvala, ljudi, hvala. Maserati, idemo, ali ljudi. Ali je moguće da nisam ispunio, jebote, život. To. Idemo. Ma dobijemo mačka. Samo nemoj da nam zamjauču zadnje minuto. Nisam ispunio ruže, da. Bože. Evo na kukavici, Mico. Hvala. A nisam u fokusu, kako ću imati? Pogledaj ove obraščiće. Uspeo sam da te od sebe operam, nisam dobar bio. Rukavice dajte ako ima neko, ljudi. Ajmo, ljudi, ma nema rukavice, tebi druga. Ima li neko rukavice? Imam ja ovdje. Znam, upozorio sam par tvojih rukavica. Ajmo, ljudi. Ima li neku rukavicu, recite mi, ljudi. Ljudi na zgrada, dajte da ga, bre, pobedimo. Ja imam li mogu, 30 sekundi. Ajmo, ljudi. To. Ivice, ajmo, ljudi, za kraj da završimo. Luka, imaš li rukavicu, brate? Janjuše, moram da kupim miksetu. Pa ćemo da igramo onako zvučnije. Ma da ću ti ja mikset. Da igraš i zvučnije i nezvučnije. Ajmo, ljudi, ugasilo nas. Barbi, mačkić, vidiš? O, ljudi, nešto mi je sumnjivo ovaj njegov osmeh, kao da će nešto da mi zakuca za kraj, a poznajem ja, to je stari lisac. Ajmo, ljudi, ne ružem. Moja makice. Tako vreme došlo, šta da ti kažem, Janjuš? Nemam ni rukavice, ali dobro, brat. Imaš jaku podršku, iskreno. Mandić je jedan, vidi ga. Ljubite, brat, Mandiću. Ja se ne ljubim, brat. Hvala, Mandiću. Ne ljubim se, brat, u jedne sekunde, da znaš, brate, nikad u životu. Ti si, brat. Hvala, Ivice, hvala, ljudi, stvarno, Sulejman. Ne, ljudi moji, ništa. E, vidi ovako, drago mi je da si pobedila, iskreno da ti kažem. Jel jeste? Baš mi je drago, iskreno. A red je bio i ja da pobedim. Ne, uopšte, i treba, okej, drago mi je da si pobedila, iskreno. Hvala, Janjuša, ali dobro, 2-1. A? Dobro, 2-1, eto, ovo nam je bilo od Bolčujića, tu smo, šta da ti kažem. Ivica je izvukala stvar, Sulejman i naravno svi ljudi. Hvala, s obzirom na to da nas gleda 4000 ljudi trenutno, verujem da oni obožavaju da gledaju show Maše i Mede, i da su trenutno vrlo zanimljiva noć počela. Hoćeš i da odigramo još jednu partiju? Možemo kasnije, nemoj sad da mi skidaš, hoćeš da mi skineš pobedu. Neću da ti skidem, hoćeš da odigramo još jednu partiju. To, ko ti je došao tu, čekaj da vidim. Ma nije niko, ajde, hoćeš još jednu partiju da odigraš sa mnom? Neću da ti još jednu partiju. Nećeš da igraš sa mnom još jednu partiju? Znam, dogovorili smo se na tri, možemo kasnije. Ne, na tri smo se dobijene dogovorili. Ne, kasnije možemo da nastavimo. Ne mogu, sada sam se već dogovorila sa Anđelom, devika me čeka. Što si se ne ljutio što si izgubio? Pa ne, nego, mislim da... Pa Ivica sad tu kod tebe, neću da mi Ivica rastoriš. Nije života mi, evo, nisam Ivici ništa rekao, sreće mi, nisam mu ništa rekao, Boga mi nije. Hoću da odigram do 3, dobijene smo se dogovorili, hoću 3-1 da mi povijem. Ovo je 3. Nije, Majo, 2-1 vodiš. Janjuše, nastavit ćemo kasnije. Ne možemo nastaviti kasnije, Majo, 2-1 vodiš, ajde, nećemo ajde, se sveđati. Ajde, mačak, upali se, ajde, mačak, ajde. 2-1 ne vodiš, ajde.
Oh, e još ova. Sam da te pitam ja nešto sad ovako iskreno da ti kažem. Ok, ako bude 2-2, igraćemo za 3-2. Ali da te pitam ja nešto. Je li moguće da bi ti meni odbila partiju kad igramo do 3? Adriana. Je li tebi ostalo nešto imalo u tebi? U meni nema. To je sve u meni davno izumrlo.